Zdravo drugari, ja sam Miloš Petković, pisac iz Niša i jedan od autora iz izdavačke kuće Pčelica iz Čačka i imam nekoliko interesantnih ideja za vas kako biste mogli da upotpunite i ulepšate ove dane kad smo svi u karantinu. Mislim da bi svima bilo interesantno da se pozabave patuljcima i vilama iz razloga što su to mitska bića o kojima možemo da nađemo puno priča u knjigama i na internetu i u crtanim filmovima i u filmovima. Ja sam, zahvaljujući tom interesovanju, kada sam bio vaših godina, saznao puno toga interesantnog i nakon što sam krenuo da se bavim pisanjem, negde je logično bilo da napišem i neku knjigu o ovim interesantnim bićima. Zapravo, to su 4 knjige posvećene godišnjim dobima, dakle proleće, leto, jesen i zima. I ono što je najkarakterističnije za ove knjige su dvoje glavnih likova, patuljak Barbut Riđobradi, jedan vrlo poseban patuljak koji za razliku od ostalih patuljaka ne voli da pije pivo, ne voli da radi u rudniku, misli da su ostali patuljci pohlepni jer vole zlato i dijamante. On zapravo voli da čita knjige, nosi naočare i jedini je čarobnjak među patuljcima. S druge strane imamo vilu Gaju Brezanu koja ima dugu belu kosu, pegice po nosu, jedno slomljeno krilo i jedan skriveni dar, a to je dar koji je šumska majka dala na rođenju. Ona može da govori sa cvećem, drvećem i biljkama i njih dvoje će kroz ove 4 moje priče koje sam ja posvetio moje ćerki Nini, a i svima vama, postati heroji epskih razmera. Negde je to i glavna poruka da ne sudimo o nekome po tome kako on izgleda ili šta on voli, već po tim nekim skrivenim talentima koje on nosi. Ja verujem da svi vi imate neke interesantne talente koji će vas odvesti na neka jako lepa mesta, ali do tada ostanite kod kuće, slušajte starije, čitajte puno, istražujte o patuljcima i vilama i iskreno se nadam da kada sve ovo prođe da će biti prilike da se u vašem mestu družimo na nekoj lepoj književnoj večeri.